Dobar dan, ja sam Dragana Rakić, zamenica šefa poslaničke grupe Demokratske stranke i članica Odbora za pravo deteta. Odbor za pravo deteta je jedan od najvažnijih odbora u Narodnoj skupštini, zato što njega predsedavajući tim odborom jeste ujedno i predsednik Narodne skupštine Vladimir Orlić. U sastav tog odbora ulaze i svi potpredsednici Narodne skupštine, tako da taj odbor čini kolegijum u malom. I to vam govori koliko bi ovaj odbor trebao da ima na važnosti u našem društvu. Kao što ste čuli, odbor se sastao samo dva puta i to iz čisto protokolarnih razloga da bi se konstituisali i da bi izabrali zamenicu predsednika odbora. Poražavajuća je činjenica da je za sazivanje hitne sednice odbora sa temom da se priča o maltretiranju i zlostavljanju devojčice koja je živela ovde u Beogradu, a da institucije nisu ništa preduzele po tom pitanju, nisu ni znale da se takve strahote dešavaju, poražavajuća je činjenica da zahtev za ovu vanrednu sednicu pokreću članovi opozicionih, odnosno poslanici koji dolaze iz redova opozicionih partija. Pravo je pitanje, ne ko je podržao i ko je sazvao hitnu sednicu, pravo je pitanje ko su oni koji nisu zainteresovani da se o pravima deteta govori ovde u Narodnoj skupštini. Zašto ovde danas nema i poslanika većine? Zar nije ovo tema prava deteta, zar nije to tema koja bi trebalo sve nas da ujedini? Ako oko nečega trebamo da postignemo nekakav konsenzus, to je upravo to, zaštita naše dece. Ne postoje naša i vaša deca, postoje samo zajednička naša deca. I zaista je zastrašujuća saznanje da, nažalost, je naše društvo, srpsko društvo, toliko podeljeno da se mi čak i civilizacijski razlikujemo od ljudi koji su članovi Srpske napredne stranke, jer ja drugog objašnjenja nemam. Za mene je ovo prosto obaveza svakog građanina, ovo je prosto jedna tekovina savremene civilizacije, boriti se da se zaštite prava najugroženijih slojeva našeg društva, a to su upravo deca. Deca su najranjivija, njima treba zaštita svakog pojedinca, njima treba zaštita svake institucije. Tako da nas je Srpska napredna stranka na čelu sa Aleksandrom Vučićem ponovo uverila u ono što mi odavno znamo, a oni su upravo ti koji dele decu i nije slučajno njihov slogan za našu decu. Sad tačno vidimo da za njihovu decu ima mogućnosti da se njihova deca voze Lamborghinije i divljaju po Beogradu u preskupim automobilima. Njihova deca piju skupa vina na sajmovima vina po svetu. Znači, njihova deca imaju apsolutno sve privilegije, dok neka druga deca nemaju čak ni pravo na elementarnu zdravstvenu zaštitu ili na elementarnu zaštitu socijalnih službi. Vi danas prosto da u Srbiji nemate neki centar za socijalni rad koji u svom dosadašnjem radu nije napravio neki veliki propust, pa zbog njega stradala neka žena ili neko dete. Ja, nažalost, dolazim iz Vršca, gde je prošle godine takođe jedan slučaj potresao našu javnost, a to je slučaj smrti dvogodišnje devojčice Petre. Mi ne znamo epilog tog slučaja. Ne znamo da li je bilo propusta pojedinca u institucijama, da li je to neki sistemski propust. Tako da, podsjetiću vas takođe da i o važnom kršenju dečjih prava, a to je afera vezana za Pećince i za izbacivanje deci iz Pećinaca, takođe nemamo konačan epilog. Opozicioni poslanici su pokušali u više navrata da sazovu sednicu odbora posvećenu deci iz Pećinaca, odnosno njihovom nezakonitom izbacivanju i uskraćivanju prava na pohađanje vrtića. Kao što znate, i poverenica za zaštitu ravnopravnosti je reagovala, i zaštitnik građana i prosvetna inspekcija. Svi su oni utvrdili da je bilo diskriminacije dece na osnovu političke pripadnosti njihovih roditelja. Mi nismo uspeli čak ni tada da je čitava javnost ustala, gde su ustale i državne institucije i nezavisna tela. Nismo uspeli da sazovemo sednicu odbora za prava deteta da diskutujemo o toj važnoj temi. Mi, građanke i građani Srbije, članice opozicionih stranaka, smo ovde danas
jer imamo moć i da govorimo u ime upravo tih najranjivijih slojeva društva kojima treba podrška i kojima treba glas. I mi ćemo biti uvek ovde da zaštitimo svakog pojedinca koji trpi nasilje u društvu i kome je potrebna dodatna zaštita i pozivamo u stvari građane Srbije da nikada ne okreću glavu od nasilja, nego ih pozivamo da prijavljuju nasilje, jer ne prijavljivati nasilje je prosto ravno sa učestvovanju u tom nasilju. Bićemo ovde, mi nećemo odustati. Koristimo sve mehanizme koje kao narodni poslanici imamo da na dnevni red i skupštine i skupštinskih odbora postavljamo teme koje su od značaja za javnost. A svakako jedna od tih temi značajnih za širu javnost jesu i prava dece koja se nažalost svakodnevno krše u Srbiji. Hvala i pozivam vas da postavite pitanja.